Znate da snimam stopom. Gdje je Žuki? Rako Snima. Eno ga ide. Vidim ga. Like i... ne, don't like i subscribe. Je ono Žuki tamo, jeste? Dislike se kaže to. Da, dislike. Evo ga, stiže Žuki. Šta ima? Beži be muče. Snima, Ajde, ajde. Ajde snimat ćete, ajde. Što? Ajde da te snimim. Ok. Daj, ajde. 500 ovoga. Beži momče, ajde. Jao. Evo ga turira. Koliko košta taj tvoj? Imam komad zemlje kao što vidite. Dobro. Košta samo 0 dinara. Samo 0 dinara, tvoj? Aha. Free. Free. Da. Ajmo Žuća da dalje. Vidi ovo izurano sve, a? Možemo da uništavamo? Može. Hajde Boško. Ne mogu stani s vremena. Da uništavaš zemlju. Nemaš da kažeš za ovu izjavu. Čega? YouTube-a. Mrzim se u flašu. Pijapi pupero, ja šem do halade. Evo, već se plaši, znači. Zetina. Evo, tu su trojica ratnika koji će da brane Žuću, vidite, oni su spremni da odbrane Žuću. A dole su napadači, jedno ovce su dole. Eno vidite. Znači, dole idemo u napad. Žuća kreće u napad, tako? Eno, vidjeli su ga. Kreću. Trojica ih je. 2 bela i 1 crni. I evo, situacija se smirila. Žuća je odbranjena. Gdje si ovo? Ne znam, hoće moći svratiti s ovim ovdje, ovaj lajek. A? Ovcama! Roki, ovcama ide. Neće, a? Ne zbog nas. Ne zbog... O, bro, 2 groz dam. Pa kako si ovo? Ne, do bruh to nosaju. A? Zdravo, momci. Sjedajte. Ubo žene, rekao, ajde i ona proba. Nije loše sazrilo, evo probaj. Ma jebo to, pa počeć ga... Evo, tu uzmi jedan grozdić. Neću. A? Neću, pa jebo Pa sam. probaj, jebak ti. A jebo Pa sam, znaš, jebo to. znaš ti gore, da. Vidi ovaj porasto bijeli, gledaj. Ne, sad morate se sprijateljite, brate mili, Žuću. Šta da vam kažem? Kakva je to? Pasno je taj pogled. Ma vrazna neki od našega ovamo. Pa se sprijatelju, djeca vole s njima, znaš, doživaju. Eno, vidi onaj tamo hoće da se sprijatelji, vidiš? Roki! Roki? Svoko, momci. Daj, Roki, daj. Ne, može vode. Dobri, Roki. Moj ti plaš ništa. Dobri, Roki. Imaš ljubine, ne? Da brže će da da. Ajde, ko ova djeca, ovaj crni, vidi, on neće ništa, on još ljuti se još uvijek. A doći će i on, smirit će se i on. Garo!
Ovcama! Ovcama! Dođi! Jesi izvodio penziju? Čuo sam što si pišao po penziju. Završno sve, a? Možda kako će to Ustaše poslat čovjek. A, ti ideš ova Hrvatska. Mi da je Boš pobijao dok on počeka. Maj, pa dobro, možda će on brže, ko zna. Evo meni, Ma jebot, ne. Pjeva isto. Šta piju po? Neće mu ništa sasvim najogrođe, pojeo po 2 grozda. Momčina. A ti Momci. vidite, i ovo i ovo. A nije dvojice juče viču, joj. Ja rekao, koja sam, ne sam prije, znaš, imaju nekad. Rekao, joj, možda zalegao, pusti ga, rekao, spava sad. Nije, gore sam ja bio s ovcama. A vi, a jes, gore bio dalje, vidi smo mi ovce Bio gore. sam do Vinograda, ja znaš, pa ne smijemo da, znaš, puno i ako jedna krene, gotovo je. Onda mi rat ne izbjega. Da. Maš rakiju po? Šta si po? Ne mogu ništa, ja samo vodu pijem. Baci sam alkohol i baci cigare, nema ništa. Čuo sam i ti baci cigare. Nije. I alkohol, šta si to? Alkohol. Bilo sam prosto imao 10 godina. Treba biti cigare, vrage će ti to. Ma jebo. Popiješ kavu tako. Ja sad imam bale ovdje, pići matove, hrane, priprema. Ja nisam prodao svoj. Kako je išlo ove godine prodaje? Pa jebe, ja sam, mogu ti reći, nisam zadovoljan, ali kako je okolo. Ja sve što ima svoje mosterije, znaš. Da. A ovako drugčije, nema vašta, nema slavlja, nema krstenja, nema nikad pička, sve od... Nema, to je propast. Da, Bože, ova djeca jadna, kako se ona provučava. Za mene koga jebe, ja sam moje proživio. On je sve. Kako ti to? Pa kako će da ovo višta, korona i to sve čuda. Sve i sve to živčano, Bog. Ja kad sam išao ganjati penziju, pa došli neki iz pogled neopreme, znaš, treba neke pečati tamo. Još mene poznao ovaj. I ja kajem, aj neki nesretnik znaš dolje na porti, jebo mater svoj, znaš. Kaže, ajmo kada je sobane u krajinu. Meni je rekao u pičku, rekao, materno ti krajine, manim, mladić, mlađi od mene, 30 godina. A šta on, ideš dolje čuvaš ovce? Da, znaš kada da idemo ratovati. Vidim da je opičen, znaš. Rekao, idi gore, molim te, reci, rekao, Bojani, da sam ja došao da tu penziju jebam. Kaže, ona je jako nervozna, reci ti njoj da sam ja njoj rekao da nam dođe ljudi. Pošto sad imam ja i masku i rukavice, sve. Da, sad mora i to. I kaže, ne, ona je nervozna, znaš. Pa jebote, čekaj čovječe, šta da ja radim sad? Ona je rekao nervozna, ja da čekam tu sad. Aj ti me rekao, Da. Rekao, čovječe, ja imam 250 komada ovce, Bog te rekao, jebo mene ako provali, koja će to nervoza biti? Pa jes, to je. I ajde, kad ona ode on gore po njoj, jao kaže, joj, izvijeni, kaže, čekaj. Pa rekao, čekaj, pa rekao, ova tvoja budala, dok se tako da. Ova tvoja budala, rekao, ni to će ga donositi ove papire, pa nosi papire, boli na kuru za papire, ja sam popisao što sam trebao popisati. Ajde, tu ti ja druže, ostanem 1 sat i pol tu. Idem sad u banku, pošto ima registrano gazdinstvo, pa se valjda uplaćivao, nešto, nemam pojma. Mene pita jedan, kaže, ovo je jebe su mater, rekao, nisam ja gledao, rekao, ne, zvali smo, rekao, iz banke Vojvođanske, rekao, ali nisam se ni javio. Rekao, ajde, vidim tamo. Dođem ja tamo, opet maska, ajde, čekaj. Čovječe, ja sam taj dan od 10 sati bio u Rumi do 2 sata. Dođem ja na red, Dobro si ti prošao čovjek. kaže Gdje je meni, dan? pitan ja, rekao, reci mene da li nešto leglo na ovaj zero račun moj, kaže, jeste 7.200 dinara. Rekao, je leglo ono 100 evra što je Vučić dao, pa to je država dala. Pa rekao, dobro, on je predsjednik, to je leglo na račun, kaže, jeste, ali mi nema novaca, ali imam platimo. Pa nisam rekao, nije došao po novac. Samo da vidim neko. Da li ima račun, da. Ajde, riješim to, sad im moram ići pred uš gazdin. Znaš, jer njega sad moraš obnavljati svaku godinu. Svaku godinu? Dođem tamo, neka se baba najebala, odjavljiva se odavle, gazdinstvo odavle, pa se prebaciva u Indiju. Jebo to, a ja stat rekao vremena. Kaj me čekaj, ženo Bože, pa šta ti rekao prebacivaš, dok ti to rekao prebacivaš sve? Jebote, rekao papir. Ona priča, kaže ova mala sreća, poznam od male oca. Rekao, reći potrebno tati. Šta je bilo čekaj ovo, pa vidio rekao ovo gazdinstvo, možda rekao poliješi sam datum, možda je već izišlo oko pičku mata. Kaže nije, kaže treba se imati još 2 dana. Rekao daj, poduzmi to. Pa da vam to, ma rekao neko će doći po taj papir, drži se u pičku mata. A Bog te jebo i koronu, što je narod poživčeni čoveče.
Sve ti to sve zlutilo. Ova jebote. Da. Ja onako gledam. Pa jebote, do sad nismo bili normalni, pa sad nije pogotovo. Pa evo, to ti je luda kuća, voj. I ovo, vidiš ti šta da rade. Ali narod, znaš, ti si van sistema, ti ovdje nema, šta te dotiče, eto to što odeš tamo, pa vidiš i sam. Da. A on svaki dan u tome, razumeš? Ne, ja se njima divim u jednu ruku, znaš. A opet vidi čovječe, ti si plaćen za to, čeka čovječe, pa ja njoj kažem, pa ti trebaš napisati na vratima Bojana, ja sam nervozna i ne primam dan sram. Da. A i ona bi će sama radi gužva i onda radi, znaš. A čekaj, kako je to radno vrijeme čovječe? Od 9 do 2. Kako je to radno vrijeme? Do 9 piju kavu i... Pa znaš da sam da moraš napraviti 182 sata čovječe, ja ne znam sad kako je sad u ovim državama. A ti moraš napraviti 182 sata čovječe da bi zaradio svoj plaću. Pa on to radi sa strankama, poslije on radi, znaš šta radi, nešto drugo. Ne znam ja šta to radi, samo to ne mora izaći na drugo. To ti je uvijek bilo tako administracija, To ne. nema tu. Viš jebomu ti majke, meni došlo prije neki Turčin bio za Janjca. Opet dolazi Turčin. Da, čovječe, ovako malo. Mali uskače među ovcem, ovog, jedan mamu ti jedan balisku. Kaže on, hoćemo da trgujemo, da dovedeš ti za Novi Pazar, pa neće trgovat nikako. Neće to da. Iz Novi Pazara? Pa da, oni jedu jagnjice, oni. To i ne jedi na to. A čekaj, ti treba ovdje držiš cijenu jebada. Ti držiš cijenu veću nego ovo neki ti oni iz... Eto, Novi Sad tamo ja kupim jagnjice. Pa nije, ja sam u cijeni, ja ne mijenjam cijenu već imam 5 godina. Ja sam imao 300 dinara stalno i nikako ne mijenjam. Nikako. Sad, znaš kako se sad potekli, jer ja sam sad, da sam imao 20 obnova, ja sam mogao prodati. Meni sad ove sve muške jagnjice što su ostale, te kad dođu u kući, sad nekada, sad će i ostalo, znaš, gotova je muškanje i prošlo. I to ostaje mi onda jeboga ti Turci dolaze, sam dolaze po obnove. Turci? Po obnove? Po obnove dolaze. Ja sam bio imao 100 obnova, ja sam mogu prodati. Tako da meni jednostavno, kako bi rekao, meni ne gori pod nogama da ja sada moram, jer ja danas ako izvučem ovu hranu što trebam danas izvući, ja sam obezbedio hranu tamo da nemam više ni jednog otkosa. Za sve da ja nemam pravo. Samo kad ti pripremiš hranu, a ne goriti pod nogama, kad nemaš dužan nikom ništa, znaš, nemaš neki kredita državi. Pa to je najbitnije, da nisi dužan, da nisi pod kreditom, onda već lako ide. Znaš na čemu si, znaš koliko možeš se protegneš. Ne, ja uvijek kažem, znaš, ja znam koliko puta došli tu kod mene, pa ajde na subvencije, pa država daje, nema, samo ti ostaviš. Da. Ništa tebi država ne daje džabe. Ništa džabe, da. Kaže, ne smiješ slučiti vodu, ne smije kurac ti slučiti. Jebe se njemu, ti njemu moraš platiti, druže. Da, kako ne možeš slučiti. I onda ljudi se sjebu, znaš šta se sjebe? Sjebe kad neće platiti ovaj mjesec, onda ga kamata, kad ga roka. To je najbolje, ja isto volim tako da tačno znaš šta te, mirno spavaš. Znaš na čemu si. Pa sad ako se nešto desi, odvojiš 10 ovaca, prodaš ako nešto moraš. Moraš odvojiti, znači državu što imaš, sami da odvojiš. Ti znači moraš odvojiti telefoni, struja, smeće, to znači tu paru moraš odvojiti. Sada ako uspiješ, a znači znao. Jel ne dam ja dosta tu znam posveđa, znaš. Ne da posveđa, nego tako smatnim ljudima. Čekaj, ja njemu kajem neđe prije kad sam išao plaćati računa kada je istuknuo struju. Pa pička ti materna, sjediš u kafani i jedeš roštilj, pa kao što ne bi ja sad sjelo dali još na roštilj. Da. Hajde odem, neko večer jebi ga, došla neka ekipa, ajme ovo, Marko neće samo da ne idemo u Brdnik, rekao pičku mater, odmah me pitaju kako si čobana i idem u Beočin. Počeo tamo na Dunav, jebi ga, račun 50 eura, još htio si da izađeš iz Dunav. Niko me tamo nije uvukao, Da, pa je, skupo je to. Ali čuj, ti možeš izaći da prije mogu izaći s tobom, ali kupuješ janice od mene, poznamo, sjeli smo zemljaci, ali ti izađeš jedan po godišnju, svako večer kurac, pa ne moraš drugo. Ma kakvi svako večer? Ja ti iskreno kajem, ja bi sad mogao stvari u tome što se meni djeca zbrinuti. Malte ne, i unutra su mi zbrinuti, ako su pametni samo da drže to što se drži, jebeš ovce, nek drže zemlju, imaju
svako ima svoj plac, znači kuće imaju, sad samo to održava. A mene ovo, jebe se, što kaže mene, baš jučer sam bio poznat u kod Zubarke na ručak, pa kaže još šta kad bi došao kupac. Pa rekao, mogu ti reći kad se jako raspiznim, rekao da najde kupac, ja bi njemu momentalno problem. Pa rekao, kad ispušim 2 cigare, rekao, razmišljamo. Da. Gle, ja sam naučio s tim cijelo vek. Ja to sad prodam. Evo jutro se napasao sam ovo, tjetero sam 2 rezervara, neću više ni da kosti toga jedna, pa idemo se obrijati, malo sam sredu. Znači ovo pokosim, komotno mogu pokositi za 7 dana. Tu ima 2 jutra, nek 7 dana. I ovaj plac tu kod Sirovice mogu za 1 dan. Koliko imaš tu, na to ari, koliko imaš tamo? Na tom kod Sirovice? Kod Sirovice ima 7 ari. Pa dobro, šta je? Pa tu možeš pokositi 6%. Da. Od 2 rezervaranaca ima i kraj. Šta ćeš ti onda raditi? Idi kući, gledaj zadrugu. Ili dođi pred prodavnicu pa slušaš one alkoholičare gdje jebe majku države, a ti ga kažeš ajde nešto radi, ja da radim. Ti su najbolji. Samo kukaju, ali ništa neće. Jebo im ona mater što je dao socijalu. Pa to je, ne radi se. Jedi. Gdje ćeš bre Milina, radiš tu? Nekad naporno, nekad hladno, nekad zima, nekad blato. Pa jevi, već si navikao, znaš šta te čeka. Čujete, ja sam svakome živim rekao, imam i dosta ljudi s kojima radim. Kad je čovjek sam svoj gazda, ništa mu nije teško. Rasporedi se. Rasporedi si, mamu jebe me, ja evo, ajde, malo je godina zategla i kostitba i tako. Ali sve u svemu, fizičkog posla, mjesec i po dana ti imaš kod toga. Ovdje samo plate cigare, tranzistor i još je najgore kad dolazim ovdje, onda moram popiti kavu. Najbolje boli kad odim na cijel dan. Cigare, ranac, voda, jelo. Koga jede? Imaš sredstvo za komarce, poprše, baciš jaknu, legni. Koliko je ovaj plac ovdje? Koliko je to? To je tvoj plac sad, koliko ima ari ovdje? To jeboci, tu ima 2 jutra, tu ima... Koliko ide u ar, koliko ide ari jutra. 2 jutra ima. I gore imaš šta, ima neko da prodaje place gore? Nema je. Gore u Šumetnjiva, koji iznad voda, lijevo, desno. Sve. Sve, ne, čuo sam neka budala, jučer kad sam bio na ručku, kada je kupa, 26 placeva. Kada je na Fruškoj gori, kad je pitan s koje strane, kada je sa Beočiće strane. A ono, tamo je svidio što se pravi, ono pravi ona pjevačica Volja Crnogorac. Volja Crnogorac? Šta pravi? Ona tamo je svidio kad je ono ukupano kao garaža, kad se tenje. Bit bazeni, neki hotel. Ček, ovdje kod nas se uzeti? Ma da, kod doktora onda je buti, odmah poviše doktora. Nemoj da pričaš, ona pravi to, Volja Crnogorac. A mi gledamo tu prolazine, ko bi to moglo biti, vidimo ono ukopano se. Da, čovječe, nego gore već, ja kad neki dan kad sam išao kući, vidim to lijevo je počeo. Da, dobro pjevačica, lijepo pjeva, ali vidiš, kad će tu uzimaju sad. Evo meni sestra isto došla tamo s Islanda, ona bi isto kupila možda neki plac. Sad, što kažeš ti čovjek radi njivu ovo ono. Da li će neko prodat, kako će to sad, to ide. Znači slabo mu da neko prodaje. Ja stvarno ne znam tu. Ovo ne znam za jedan. I to tamo vidiš od onoga ukopanog, ovdje sam vidio piše placevi na prodaju. Gdje je ona ukopana, gdje radi tamo. To sam ja vidio. A mislim da gore ovako, da vidiš ovo, pa čekaj ovo brdo ovo gore, čije je to sad ove kućice gore? A tu je gore sve zauzeto. Pa sve zauzeto, ovo baš lijepo ovamo. Oj, momci, šta je, ćemo idemo? Može. Si malo odmorili, a? Da. Ovo je sunce upeklo. A vi čuli ovcu ako je ovo ovdje da vas uposli, ja mogu jednu djecu, brate mili, i da radite, šta misliš? Samo juče škola, znate, ovo su ti... Jel, momče? Da. Samo škola. Samo škola? A ja je učim da škola, Vragaćim škola, rekao bolje imaš ovako ovce tu i... Razumiješ? Dobro ti si ovo sam, jer ti treba, imaš neku ženu, nemaš sad ženu da imaš... Ja volim što moji nisu ljubitelji. Ja volim što moji nisu ljubitelji. Unuka mi je od sina. Dolazila? Dolazi, ali nije odvode ne dolazila
ne mogu da... Iz Njemačke, a? Da, ne mora da od korone. I ona, rekao sam mi, ako govorim kada je deda, ja ću ići za veterinara. I rekao, kad deda doživi da završi za veterinara, onda bi da bude nauk na moju majku. Uvodno onda bi. Stvari bi ustalo. Sam rekao, A vidiš ti ovo, kako si ti smiren? Ti si smiren, sjediš ovdje. a jevi ga, znaš šta? Umoran si, nekad su umoran, a vidiš ti tamo kad su otišao svi ti, oni hoće da se pogođu u to, znači, Ma nema nervozno, čovječe, ljuto, bre. Eno ja čovječ očeo Či džaba njemu pare tamo. Džaba, eno ja sam neko već očeo Beoču. Ti vidio ono? Ovo su nas trojica čobana. Ajde ovaj jedan ima 200, nešto, ovaj jedan ima 800. I sad sjedimo u gostioni i tako gledamo. Mislim, para nam baš ne igra u. Da svaki imamo gotov dinar da izvučemo i bez da je ne prodajemo ja. Da. Čovječe, kad ti to sabereš, onda kad ideš odavno, misliš o pičku maternu, ali ovaj narod živi. Te kad jedeš i kad čuješ tamo onaj stol sa pričom, druže, tek onda dođe do zaključka. To što imaš i... Pa to ti pričam. Ja pričam, kakva škola i to, znaš, to se propada tamo u gradovima. To je sve, ljudi bježe da se vraćaju. Nema čovječe. Štiva korona isto nema posla, nema. Gdje ti da učite sve iz Srbije. Sve, čovječe, ne možeš ti je bezgo. Evo, gledaj. Ko sad živi? Živi drogeraši i lopovi. Da. Sad više nema mafija. Mafija je u vrh vlasti. Ona je gore. Da. Ovo je jebati ovoga što malo šerca do drugog jebe što. Taj ne jebe jedni. Baš tako, Notorno ti, firme su propale. Sada, ajde, ta korona, taj čini mi se više malo i izmišljena. Jel treba toga naroda nestati? To sam pričao i sa popom jednim. Ne. Šta kaže pop? Jedi ga, znaš. Svodi se na to, ajde, umire star narod. Lako napisati, moja mati je 86 godina. Da bude živa još toliko. Gdje će biti majka teško naopako. Ali čovječe, to se bude nezaumira. Žućo otišao tamo. Žućo... I on napišu, da, poslije napišu, da. I sad, ma to ti je sve prevara i ovo, da šta. I sad, druže, da bi to dovelo taj zapadni sistem, kod nas moraju držati to u koronu. Znači, dovešću na minimum radnika koliko more radi. Da. Ovo vidiš, ovo je sve ove vinogradi to. Druže, ova će djeca dočekati. Kad sam ja ovdje, kad sam došao, ovo je sve bilo pust. I ono gore je bilo pust. Da. Ova će djeca isto dočekati da će to biti pust. Ali on ne mora naći radnika. Sad išao u Srbiju tražiti radnika. Kaže, ovo ni u Srbiji nema radnika. Šta ti misliš? Da će neko doći u Srbiji? Eno, pogledaj, a nema i sad. Dvojica kopaju onaj veliki vinograd. Eno, vidiš onaj jedan tamo iz to. Ručno? Ručno. Čovječe. I ti onda, kad vidiš, ja sad kad gledam, rekao sam, mi nas dvojica pijemo kavu ovdje. Trojica sam sad bio kod mene. Samo mi dvojica, ja te. Pogledaj, pola 7 on je došao kopat i on mora kopat danas do 4 sata od podne. Ono je sjaj, sunce ispeklo, on njega ceo dan mlati za 1500 dinara, jevem ti ja ti 1500 dinara. Ma da. Ali čovječe sad, a ovome djetetu ti ne možeš sad objasniti da nema leba. Da. Tiš reći ja sam sit, iako si gladan. A njemu ne možeš reći, već možeš, on je već veći, znaš, a šta ti ono malo ispravno. I sada ja kažem, što je čovjek ima, a meni je dobio otkaz u firmu i firma propala. Mora je biti. Mora da se nešto radi. Ali poenta je u sigurnosti. Ti su je siguran. On je tamo uvijek nikad, on kad izvi posao nema, on prodaće ovce, prodaće zemlju ili ću sad nešto tamo trampimo ono. Da, pa ja kažem, evo nema trampe. Meni je Savo ovaj tu se biše u Ustaniku, ovaj se tu ima ovaj djetkovac. On je meni dao 10.000 eura pre 3 godine, on je meni dao za moju zemlju, mislio da će ja prolaz, znaš. Ja njemu kajem, čuj, rekao, ja 10.000 eura uzmem za 2 godine izjanja. I ponovno mi zemlje ostaje. Rekao, ako budem ikad prodao, prodat će tebi. Ali pošto ja to sad vidim kakva je to situacija, ja sam sad što, ajde nas bojice smo zajedno u ekipi, ja sam miran, za moje ete imam 3 unučadi i ovi je 4 velike, to je 7, ja 8, mati 9, ja sam miran, da mi se ništa ne janji, da ja mogu moju porodicu na 2 godine. To je to. Ti imaš u budućnosti neku izvesnost. Dođe ti vrijeme čovječe da si ti moraš misliti saš sutra. Ono samo steže, ali dok je steza.
On što govori da će mi biti Švajcarska, mani me, nemoj nam reći da ti govoriti o Švajcarskoj. Slušao sam najslobodno Švajcarskoj, svi sam im slušao. Da, stalno vidim ja. švajcarske pričaju, ali nema. Vidim ja kako to ide. Tuđi. Tuđi, cuko. Tuđi. Hajde žuće, nemoj si ti ljubomora, vidi. Odmah žuća ljubomora. Moram i ovog malo pomazim, vidiš ovog belog. Kad se rekao Turci, ovaj su ovo sam mogu krenuo, ja pitam ovog jednog. Ko si financirao ti? Kaže Arabi. Koga? Turk. Turk? Da. Ma da, on Kaže to. Arabi. Muslimanski svet. A šta je došao on iz Novog Pazara da uzme? Došao da jebaju ti matere, imaju vezu čovječe, imaju vezu, ono da Alan kupi od tebe stado, i on tebi dadne cenu koju si ti dogovoriš, Da. i onda je mora otjerati u Indiju, tamo je karantin, tamo plaćaš po opciju valjda 10 € po komadu, to mora biti u karantinu, mora biti 48 sati, i to moraš platiti, i onda moraš da putuješ. Da. I on ima računa, kako on, znaš da je neće goniti ono da Alan, ako on sad plaća meni 100 € ili 90 € rećemo i tamo je 10 € dao, to je znači već 100. On mora ima 120, 130. Da tu će kamioni, tu će i to što ti ga tovariš, ti računaj kad ti, mi smo kad smo radili, Lazarević tovarili, mi smo tovarili 700 komada čovječe u šlepere. Od 700 komada, ako ti propane 10, to nije ništa, samo mora biti više. U tuši, jednostavno koja slabije, ono jebi ga ove jače, kad ti je voziš ono gazi. Ja znam kad u proljeće, naprimjer kad potrebam, kad ima male janice, ne smije kež da radi. Oni janje pane pod ovo se pređe, ovo se preko njega jebi ga. Bacaj. A vidi Vunu će spati vamo, nema, znači Vuna ništa. Ništa, Vuna će jedan dan, ne mogu sad znači moram suot kad ne bude vikendaša, mi moram zapaliti na ovo vatri, kantu benzina i zapalim. Aj, ne. Neće da gori malo. Neće gori, može se osuši dobro. Neće, brale, ja sam mrdi do vrnika. Nema plamena, znači ona samo tinja i topi. Da. Nekad suklene čarape, kružice, ovo, ono, sad gledaj. Kući, to je, ono meni... A možda ove ovce nisu one, ja gledam ima neki prodaje merino vuna, ono. Merino kao nešto ima čarape, majice pravi ovo, ono. Sad to sve ja to posebno neke vrste, tako sorte, ovaca. Ima nekih ovaca. Nema pletilja. Nemaš ti bolju čarapu, ja imam, aj meni mat plete i tetka, znaš, matina sestra. Ja imam spatelno da sam nije osnažen. A druže, moj sam ti otpramen te ispate čarapu. Ne podarajanje u zimu. A ovo kad kupim na vašaru, koji kinesku čarapu, isti kurac. Da. Raki. Dođi Žuki. Pa gdje koja kad idete za Beograd, ostane tu? Ma tu ostavimo, drago, našli je viš tu i sad bila i sad ovi momci, znači hranili je, malo iskupili salame dolje i slanine i neke paštete, neće jedan majke. I tako hranimo i ona tu čuva, sjedi kod nas. Ima još sam vidio jedna Lukija, isto tako je veliko hotela, ona ima kućicu tu dole, jedan Lupčak. Čujem je uvijek teđe zabija. Znači ja čujem tamo kjeve gdje maja, ali kod maja tamo kjeve. Sad važno gdje će otići kad mi odemo. I ono kupili smo za buje, ono strašno je ovaj... Nećemo nikuda. Strašak za buje, 2 dana se napašio i sad nema buva, nema ništa i eto. Neće nam nikuda, ona sad je naučila tamo i ona, znam ja dosta njih kod osnovnog jednostavno kod vikendice i onda kad ko dođe, znaš, onda ono tamo, da. Jede i, ali se vraća uvijek na isto mjesto. Kako pre zimi, gdje bude zimi? Pa ja sam čovječe neko tako bio isto tako žuto, samo muško. I ostala mačka ovdje, tu sam ostavio, a njega nije bilo kuće. Ja došao zimi da obiđem kod žene, život, mogu nešto reži ispod kam prikvota, neće izađe van. Bilo neke utegle mast, a leba ima starog, onda ja kajem ovim bikandašima, a mačka me je basi, znaš, kako koja jebe, ako ostane. Da. I kad ja došao čovječe, nije bio veće drugo. Čovječe ujes, ja jedan put tu djeca naišla neka i on uvati jedno dijete tako. Bio smo ovako isto dva kako ovo. I lovci tu bio sam nam javodom puško zavljen, kad je djete uvelo, kad je djete sam zavljen rakije, neka neće, ali njega baš puno je, mali bio. Ali se djete upa.
nešto. A vidio sam jedan noće mučki dovede. Ja pušku, ajde, pičku mater. Ma da, ovaj je dobar više. Ovaj je moj kod tebe, ja momčilo da ga dovedem kod Jove, ovdje da bude, šta će li? Da li je ovo ćeo primiti, ne znam. Ne znam, ja volim, i ovi je, i onaj me ovo to će ono. Evo. Ti si ovo, čekaj, si ti imao 2 ili jednog pa si još naveo. Znam ovog bijelog bio prošli put, imao si jednog bijelog, jednog crnog. Da, bijelog i crnog. To je ovaj što narastao. Da. A ovaj gdje je to odokrenut, ovaj isto? Ovo je neko bacio i on jedan prišao i... A to isto pulin. Može nije, to sam vata miševe i kopa rupe. Pa tako i ovaj isto vata više. Po stojnik samo kopa rupe. A vidiš pulin crni, vidiš on nije došao, gdje on? On dolje negdje. Vidite kako on tu ovce, ne ovi. A dobro. I čovječe, kad prigrije sunce, on legne ovako iza mene, gdje ima ledovinu. I ja kajem morat, ne jebe ni 2%. Samo kad uveče utjera motor, znaju da će dobiti večeru. Onda rade ti brekao, 100 dobri kere vupi. O mamo moj, jedan krvavu, nekad mi dođe da ga se igram zemljem. Da. A čim sunce prigrije, ma kak, ja vidim vratim. A kad uveče duže, da trebaju dobiti večeru, a svaki mi. Viš, mudri oni. Dobro, i ovo idemo. Lijepo smo malo si propričali. Idemo ovo grožđe. Kad pođeš kući... Supruz da ponesem još ono. Pazi da ne ispane, ispaš. Kad pođeš kući, dođi kupanje. Na brešu. Pa je to da dođe pivite. No ne, bravi. Ma ovo čisto ako usput ovaj. Ajde ovi kaže ide malo i kupat se. Pa idemo jedan krug da okolo kako i ove. Malo da se protegnu noge, inače unervoze se i oni su. Ne znam šta će da se igraju. Nema ovo sad navike tamo društvo u gradu, sad dođu ovdje. Ima ona Anja gore od onih. Ona pa ona otišla u Novi Sad, nema ni Anje da se igraju. Ali dobro se igraju sad, šta će. Dobro i ovo, ajde u zdravlje pa se vidimo. Živ bio. Vidite ovce.